I ćao svima, ja sam Mogi sa Serbian Tutorials. Danas ćemo pričati o ovim lakim tutorijalima. Zašto ja pravim neke lake tutoriale? Pa jednostavno zato što može neko što je tek danas ili pre nedelju dana kupio kompjuter, upalio ga je prvi put. On možda ne zna ni kako se folder novi pravi, ili kako se gasi kompjuter ili bilo šta, ili start dugme kako promeniti ili bilo šta drugo, kako skinuti bilo što sa interneta, kako ući u My Computer itd. itd. A neko ima što su na primer mnogo bolje od mene, ima mnogo njih. I sad ja pravim tutoriale za sve, znači šta ja znam, a neki to ne znaju. Eto, i zato to je to. Ćao.